Zdravo svima, danas pravimo jednu jako ukusnu salatu sa makaronama i tunjevinom. Stavite u jednu šeljkastu vodu da se greje i dodajte malo soli. Kada voda proključa, stavit ćemo testeninu da se kuva. Za ovaj recept ću koristiti martini, makarone i kuvati ih al dente 9 minuta. Testeninu kuvam 9 minuta kao što piše na kesici. I ja ću sipati celu kesu. Dok se testenina kuva, ja ću da naseckam 2 kisela krastavca. Ukoliko nemate kisele krastavce, možete i sveže da naseckate. Naseckat ću ih na sitne kockice. Naseckat ću i malo crvene paprike, sveže, također na sitne kockice. Pola paprike će biti sasvim dovoljno. Naseckajte 1 do 2 mlada luka. Umjesto mladog luka možete seckati i ljubičasti ili običan crni. Sada je potrebno da naseckamo i 1 do 2 kuvana jajeta. Seckamo također na sitne kockice. Testeninu sam potopila u hladnoj vodi da se lepo ohladi, a zatim procedila. Ovo što smo naseckali ćemo sada da dodamo u makarone. Dodat ću i 1 šoljicu kukuruza. Ovo je zamrznuti kukuruz koji sam skuvala na kratko, a možete dodati i onaj iz konzerve. Možete po ukusu, ja inače dodajem ovako 1 kafenu šoljicu. U sve ovo dodajem i 1 šolju pasulja iz konzerve. Sada je potrebno da napravimo preliv za ovu salatu. Za preliv dodajte 1 punu kašiku senfa. Zatim dodajte pola šoljice majoneze. Dodajte soli po ukusu. Pa nacedite malo limunovog soka. Pa zatim sve promešajte. Evo, pogledajte kako smo dobili lep preliv, koji ćemo naravno sipati preko povrća. Sada je potrebno da dodamo i glavni sastojak, a to je tunjevina. Birajte ovu tunjevinu u komadima i najprije je potrebno da iscedite ovu tečnost, odnosno ovo ulje. Ono nam neće biti potrebno. Dodat ćemo i tunjevinu. Verujte mi, ova salata je stvarno predivna i nije ona klasična. Sada ćemo sve ovo dobro da promešamo. Ostavit ćemo sada salatu da se lepo ohladi, ovi svi sastojci lepo sjedine, a zatim poslužiti. Po želji možete još dodatno ukrasiti. Nakon što se salata lepo ohladi, poslužite i uživajte u njoj. Puno vas pozdravljam, do nekog sljedećeg viđenja, ćao!